Godinama se raspravlja ko na estradi ima najviše pratilaca na Instagramu. Nije to baš toliko relevantno, ali može da bude. Na društvenim mrežama sve skoro može da se kupi i plati. Može da se plati i da te neko gleda i da imaš preglede, pa na kraju krajeva da imaš i pratioce. Sad desilo se nešto što je sve fanove uzburkalo. Seka Aleksić je, kako prenose mediji, skinula sa trona Jelenu Karleušu kada su u pitanju pratioci na Instagramu. Muzičke zvezde su na svojim zvaničnim verifikovanim profilima imale po 2,4 miliona pratioca, sve do juče. Ono što se desilo je to što, kako Kurir prenosi, na Karleušinom nalogu je pre 2 dana opao broj pratioca, koji je donedavno bio navodno za oko 100.000 veći. Ona se sad nalazi na 2,3 miliona i samim tim Seka sada ima veći broj pratilaca na ovoj platformi. Ne znamo da li su pratioci kupljeni, nisu kupljeni, ali svakako je interesantno ovo bilo svima da se o tome raspravlja. Takođe, dešava se to, pošto je to politika Instagrama, da nalozi koji nisu bili dugo aktivni sada nestaju sa pomenute mreže, zato što se računaju kao fake nalozi ili ti kao nalozi koji više nisu u upotrebi, pa zato neko gubi pratioce, a neko gubi pratioce možda i zbog toga što se trenutno ne dopada narodu šta ta osoba priča. Razne su situacije. Ako se vratimo 9 godina nazad, kako kaže Kurir, Karleuša je tad bila prva pevačica na Balkanu koja je dobila milionitog pratioca na Instagramu. Karleuša se suočila sa raznim problemima prošle nedelje, pošto su pozivali ljude da prijave njen profil na Instagramu, da je otprate, da je blokiraju, da je ugase nalog, pa je možda to podstaklo da je ljudi otpraćuju. Šta će sad biti, da li će Karleuša stići Seku pratiocima, ostaje da vidimo. I da li su pratioci uopšte važni? Miljana Kulić više nije u zadruzi, to jest eliti. I to je navelo da se uključi na TikTok i tamo često održava lajvove. Ljudi koji su na TikToku, na tim live-ovima, zarađuju novac na taj način. Miljana, kao i obično, je jedna od najinteresantnijih igrača na pomenutoj mreži, a sinoć je bila glavna tema zbog navodnog live-a sa svetski poznatim glumcem Jean-Claude Van Damme. Ona igra te mečeve na TikToku na kojima zarađuje novac od poklona koju je šalju fanovi. Miljana je juče snimila live-a, u jednom trenutku je se uključio jedan poznati čovek, za kojeg mnogi tvrde da je u pitanju svetski glumac. Fotografije s njihovog uključenja odmah su postale viralne, ali ono što je najsmešnije u cijeloj ovoj priči, što naravno Miljana nije znala ni ko je u pitanju, ukoliko je ovo pravi Jean-Claude Van Damme. Čak se oglasila i Marija Kulić, koja je podelila nekoliko screenshotova sa TikToka. Neko je napisao, da li zna Milja ko je noćas ovaj što je igrao meč sa njom? Najbolji glumac na svetu, Jean-Claude Van Damme. Neka je sestra objasne ko je, glasila je ta poruka, a Marija odgovorila, ma jok, ona ga je utišala da se ne čuje šta priča, gleda ga i kaže, ajde bre, neću više s ovim starcima da igram, show od nje. Kad je ona uopšte odgledala film, odgovorila je Marija i smejala se. Ljudi su se oglašavali i smejali ovoj situaciji, a ne znamo i dalje da li je reč zaista o svetski poznatom glumcu ili u pitanju njegov dvojnik. Kada je prvi put izašla serija Squid Game ili ti igra Lignje, svi su odlepili i navukli se na nju. Sada je Netflix zvanično objavio da će 3. sezona pomenute serije premijerno biti objavljena 27. juna 2025. godine. Netflixova serija Squid Game privukla je ogromnu pažnju pre 3 godine kada je počela prvi put sa emitovanjem i oni su srušili sve rekorde gledanosti. Druga sezona je počela sa emitovanjem 26. decembra prošle godine. Netflix je sada objavio i datum početka emitovanja treće i posljednje inače sezone ovog ostvarenja. Spremite se za posljednju igru, napisali su na zvaničnom nalogu Netflixa na društvenoj mreži X. Šta će se dalje dešavati u novoj sezoni ne znamo, ali ono što je rastužilo fanove ove serije je to što je pre 3 dana umrla glumica iz Squid Game-a. Glumica Lee Ju-sil, poznata po ulozi Park Mal-sun, u seriji Squid Game je preminula u 81. godini života samo 3 meseca nakon što je dijagnostikovan rak želuca. Ona je preminula u svom domu u Južnoj Koreji.
i tokom života je već bila u prošlosti pobedila rak dojke kada su joj dali samo mesec dana života pre 30 godina, a borila se s bolešću 13 godina pre nego što je proglašena zdravom. Međutim, u novembru prošle godine dijagnostikovan je rak želuca. Šta vi mislite o svemu ovom i da li gledate seriju Squid Game? Pišite mi u komentarima. Jelena Karleuša se oglasila jako besna na Instagram profilu i otkrila da su njenoj mlađoj ćerki Niki Tošić ugasili profil. Pre nekoliko dana, kao što već znate, pokrenuta je peticija da se ugasi Karleušin profil zbog javne podrške koju je dala predsjedniku Aleksandru Vučiću, a kako nisu na kraju uspeli da je skinu profil, ona je saopštila da su uspeli to da urade njene ćerki. Nika je bila veoma aktivna na mrežama, imala je veliki broj pratilaca, međutim, nažalost, uspeli su da joj prijemom obrišu profil, kako prenosi Telegraf. Prijavili su profil mog deteta, danas su obrisali profil moje Niki i moje igračici. Znate, svi vi bednici sa Instagrama, Twittera, TikToka, šta ću sada da vam radim, napisala je Jelena. Ne znamo šta će Jelena Karleuša sada raditi i vi mi pišete šta mislite o ovom što se dogodilo, a ukoliko niste ispratili, Karleuša je pre nekoliko dana otpratila i pevačicu Milicu Pavlović sa kojom je bila u veoma bliskim odnosima. Godinama su se družile, njihovo prijateljstvo važilo za jedno od najčvršćih na estradi, čak su snimile i duet, ali izgleda da se tu nešto desilo i njihovo prijateljstvo se završilo. To nagađanje počelo je nakon što je Jelena otpratila Milicu na društvenim mrežama. Priča se da Milica i dalje prati Jelenu, ali ne znamo dokle će to biti slučaj i sad misle da je to možda zbog razilaženja mišljenja. Šta vi mislite? Jelena Karleuša i Vojaž se ne slažu baš najbolje i to nije tajna, posebno nakon njegovog dueta sa Cecom. Vojaž, posle nekoliko meseci zatišja, ponovo je isprozivao Karleušu, kako prenosi Kurir, pa je tako sada udario na njene godine, ali i na to što sa svojim kolegama nije u dobrim odnosima. Zašto si u svađi sa Karleušom, pitao je jedan od pratilaca Vojaža na TikToku, a onda je on odgovorio sledeće. Nisam u svađi ni sa kim, ja ne mogu da bifujem ili ti da se svađam, a pogotovo ne sa Karleušom koja je žensko i koja samo po godinama može majka da mi bude. Razumeš, ne mogu da se raspravljam sa njom, nego ona ima neka svoja uverenja sa kojima se ja ne slažem i ima neku viziju o sebi i drugima po kojima ona živi i donosi mišljenja. I zbog toga ona ne gotivi ne samo mene, već 99% cele estrade, rekao je Vojaž. Vojaž je još letos napisao Karleuši na Instagramu da ga ostaje na miru, da ga ne komentariše, da sjaše, a tad je usledio Jelenin brutalan odgovor. Dete, tebi nije dobro, pa umišljaš budalaštine, napadaš velike i ostvarene zvezde. Pa kad dobiješ po nosu, onda kuku lele, idi igraj se u pesku, niko te neće dirati kad si dobar, rekla je Karleuša i nastavila. Ne pominje ljude s ogromnim karijerama i sve će biti okej. Ali ako to već radiš, izdrži do kraja, a ne odmah da glumataš žrtvu. Ne ide uz blokove, zar ne? I ponovit ću, imaš kupljene i lažirane statistike i to svi znaju, a sada bih te zamolila da ideš da plačeš nekome koga je to briga, ili ću morati da ti zovem mamu i tatu da ti uzmu mobilni. Stvarno nema smisla, rekla je Karleuša. Šta vi mislite o svemu ovome? Ozloglašeni reper, muzički mogul Sean Diddy Combs hitno je prebačen iz zatvora u kom se nalazi sve vreme u bolnicu. Puff Diddy je iz Metropolitanskog centra za zadržavanje u četvrtak uveče prebačen u bolnicu u Brooklynu, kako se navodi, zbog povrede kolena koju ima još od ranije. Kako prenose mediji, Diddy je podvrgnut magnetnoj rezonanci zbog bolova u kolenu i navodi se da nije došlo do sukoba u zatvoru bilo kakvog, tako da nije zbog toga prebačen, već je prebačen zato što ga jako boli noga i ta povreda ga muči već neko vreme. Nakon što je obavljen taj pregled, Diddy se vratio u ćeliju i nije zadržan u bolnici, na njegovu žalost. Sean Diddy Combs se trenutno nalazi u zatvoru gde inače čeka suđenje zbog optužbi za trgovinu ljudima i reketiranje. Suđenje bi trebalo da bude negde u maju, ako se ne varam. Advokat njegov je negirao sve optužbe i poručio da njegov klijent nikada u životu nije uradio to zašto ga optužuju.
Koliko god tužbi da se podnese, to neće promeniti činjenicu da gospodin Combs nikada nije napao bilo koga, bilo kako ili trgovao ljudima. Bilo to da su muškarci, žene, odrasli ili oni koji nisu odrasli. Živimo u vremenu kada svako može da podnese tužbu iz bilo kog razloga, kaže i njegov advokat između ostalog. Međutim, otkako je Diti u zatvoru, toliko je izašlo stvari o njemu, toliko ga je ljudi tužilo, što žena, što muškaraca, da je jako teško da će uspeti da se izvuče. Mnogima je bilo sumnjivo što je prebačen i u bolnicu. Da li se to nazire nešto, da li ćemo ikada saznati istinu i da li će Didi dočekati suđenje, pitaju se mnogi. Šta vi mislite? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.